Predstavnici đačkih parlamenata iz svih šest osnovnih škola sa teritorije opštine Surčin učestvovali su na tribini Moje pravo da živim zdravo, koja je održana u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Organizator ove tribine, održane u osnovnoj školi Vuk Karadžić, je Udruženje Prijatelji dece opštine Surčin. Naše udruženje je Prijatelji dece opštine Surčin i mi sprovodimo ovu akciju na teritoriji opštine Surčin u osnovnim školama i svaki razred ima određenu aktivnost. Danas je đački parlament, ovo je aktivnost učenika 7. i 8. razreda. Inače, Dečija nedelja se organizuje od 1934. godine i uvek je to od prvog ponedeljka u oktobru, ove godine od 3. do 9. oktobra. Slogan ove Dečije nedelje je šta detetu treba da raste do neba, a ovaj đački parlament ima temu Imam pravo da živim zdravo i oni će raspravljati, iznositi svoje stavove o ekologiji, ali u smislu šta oni mogu da urade da bi živeli zdraviji. Svako društvo očekuje da njegova deca odrastu u zrele i produktivne članove, spremne da razumeju i poštuju prava drugih. Na ovoj tribini učenici su govorili o pravu na zdrav život. Svaka škola je dobila zadatak da pripremi prezentaciju gde će pokazati svoje viđenje toga koja su im prava uskraćena, ukoliko je vazduh zagađen, ukoliko je životna sredina zagađena, pričat ćemo o tome koliko je zdravlje važno, koliko imaju i koje su njihove navike zdravstvene i da li i na koji način oni brinu o očuvanju zdrave i čiste životne sredine, odnosno koliko brinu o lepoti, zdravlju i čistom sočinu. Poslednjih godina učenici sve više imaju svest o zagađenju i uništavanju životne sredine, a predavanja koje su u školama održana na temu ekologije imala su za cilj da ih podstaknu da razmišljaju o očuvanju naše planete. Prezentacije bi trebalo da budu odgovori na to koliko nam je zdravlje važno, da li znamo uopšte koja su naša prava kada je u pitanju zdravlje, koliko imamo obaveznih zdravstvenih pregleda, koja je uloga države kada je u pitanju zdravlje dece, šta treba da obezbedi, da li su informisani o tome koja su njihova zdravstvena prava, gde mogu da se obrate, ko brine o njihovoj higijeni, obaveznim sistematskim pregledima, na koji način se informišu o tome da li žive u ovom trenutku u sredini koja je zdrava, da li je vazduh zagađen, kakva je, koja je UV zračenje, saznaćemo od njih da vidimo da li ih to uopšte interesuje. Svim učesnicima tribine Moje pravo da živim zdravo podeljene su zahvalnice. Pored ove tribine u surčinskim osnovnim školama tokom čitave ove nedelje organizovane su različite aktivnosti kojima je u školama obeležena Dečija nedelja.